Vanja, još jedan put pozdrav tebi, dežavnoj ekipi televizije Pirot i naravno našim gledalcima, ti si već rekla, naša sagovornica je Milka Colić, direktorka predškolskog uzmaničnika Jova Zmaj. Mi se javljamo iz prelepog ambijenta, iz dvorišta vrtića Crven Kapa, ovde blizu Malog mosta. Iza nas vidite ove, da kažemo, ovaj lep enterijer, a to je, znači, reče o školskom dvorištu, to je povod za razgovor, to je reče o donaciji kompanije Henkel. Gospođo Colić, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste gosti u programa. Ja sam već rekao, zaista je lep ambijent, dvorište je vrtića Crven Kapa je uređeno. Jeste, donacija nam je stigla iz firme Henkel. Vrednost donacije je 550.000 dinara. Inače, ovo je jedna prelepa i koja je nama bila baš preko potrebna dečija igraonica. Došla je u prave ruke i u pravo vreme, jer smo već i planirali, imali u planu da uređujemo dvorište vrtića Crven Kapa, međutim sredstva iz lokalne samouprave već odlaze u naredni vrtić, to je Prvomajski cvet, sva sredstva ulažemo za uređenje u Prvomajskom cvetu, jer sada smo dobili nešto što nam je stvarno bilo jako potrebno. Ovo nije prvi put da ova ustanova dobije donacije, mi smo prošle godine izveštavali vrtić Neven u Tigrovom naselju, takođe dobio donaciju fondacije Ane i Vlade Divac. Jeste, prošle godine oktobra meseca fondacija Ane i Vlade Divca dobili smo igralište i uredili naš dvorišni prostor. Inače, vrednost je bila 1.480.000. I malo pre ste sami rekli, to je jedna od druga tema za razgovor sa vama, to je upravo Prvomajski cvet, reč je o značajnom vrtiću koji je, kažemo, mi koji smo nekada, kao što sam ja radila u Prvomaju, znamo kako je nastao Prvomajski cvet, zaista je bio prelepi objekat, ali vreme čini svoje i došlo je vreme da se Prvomajski cvet obnovi. Da, eto, za jutarnji program televizije Pirot otkrijemo detalj više. Pa došlo je vreme da povratimo naš vrtić, jer on je jedan od najvećih vrtića u našem gradu. Trenutno imamo 270 dece, mi smo već upisali još dve nove grupe, tako da ćemo imati oko 300 deteta u Prvomajskom cvetu i naravno sve to zaslužuje da mi krenemo sa adaptacijom Prvomajskog cveta u dogovoru sa lokalnom samoupravom. Već 2017. dokumentacija nam je završena, mislim na projekat, projektna dokumentacija, letos, to jest jula meseca, imamo nekih 30 dana, smo planirali, dali rok izvođačima da radovi traju i renovirat ćemo sva kupatila na prvom spratu, dogradit ćemo jednu radnu sobu i renovirat ćemo obe kuhinje i na prvom i na drugom spratu. Planiramo i dvorište, kao što sam i najavila, da sređujemo, kupit ćemo sve što je potrebno, ljuljaške, klackalice, sve čuveni mobilijar, da. Našoj deci da bi imali sa čime i gde da se igraju, da im je lepo dvorište, jer nama je cilj da nam što više deca borave na otvorenom prostoru, na vazduhu, da se igraju, da se druže. Pošto više, da kažemo, nema gradnje novih vrtića, vi imate 6 vrtića u gradu, da li će na ovaj način, kad se adaptira Prvomajski cvet, biti rešena i famozna lista čekanja? Trebalo bi da se reši, međutim nismo u problemu samo što se tiče prostora, jer mi ćemo kada renoviramo i to što smo isplanirali završimo, mi ćemo u Prvomajskom cvetu dobiti 5 radnih soba. Naredne godine radimo Crven Kapu, proširujemo za 2 radne sobe i vrtić Bambi za 1. Znači 8 radnih soba, to je jedan ceo vrtić. Problem je u radnoj snazi. Nema zapošljavanja u javnom sektoru. Koliko vama vaspitača nedostaje? Pa ukoliko mi završimo svih 8 radnih soba za ceo jedan vrtić, naravno 2 vaspitača na jednoj grupi, možemo da izračunamo i da znamo koliko je to. I ne samo vaspitači, moram da kažem, sve se to proširuje, veći broj dece zahteva i servirke, i kuvare, i medicinske sestre, od domara kada krenemo, znači veći broj dece zahteva i veći broj radnika. I na kraju da najavimo još neke aktivnosti vrtića do kraja, da kažemo, ove godine. Znamo da ste se dobro pripremili, imate i papir, to napisan, neke investicije koje su u planu. U toku celog leta imat ćemo radove. Kao i prošle godine, dosta toga smo uradili, uložili preko 10 miliona, sredstva su iz lokalne samouprave za
radove u našem vrtiću ove godine još više sredstava, ja mislim, ulažemo. Radovi u prvomajskom cvetu su 4,5 miliona vrednost. Ne radimo samo prvomajski cvet. Naručili smo nameštaj baš za vrtić Crvenkapu, za sve radne sobe, nameštaj isto za novu grupu u prvomajskom cvetu. Neven vrtić, Neven krečimo ove godine i proširujemo kuhinju već postojeću, jer imamo veći broj dece od ove godine, još dve nove grupe, ja mislim. Krečimo Zmaj, vrtić Zmaj koji nije krečen godinama, kupujemo nameštaj za sve vaspitne grupe u vrtiću Zmaj, već smo kupili farbu i mi sami ofarbali ogradu, sprave u vrtiću Zmaj, moram da kažem dvorište u vrtiću Bambi završili smo još prošle godine, ali ove godine renoviramo kupatila u vrtiću Bambi na prvom spratu, prošle godine vrtić Bambi je okrečen sva tri sprata. I vrtić Lane, krečimo centralnu kuhinju, prostor magacina, kancelarije za odrasle, a prošle godine smo u vrtiću Lane izgradili prostoriju 40 kvadrata koja se danas koristi za arhiv preškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Nasadili smo dosta sadnica u svim dvorištima, imamo 6 vrtića i ne oplemenjujemo samo unutrašnji prostor, nego cilj nam je i dvorišta da nam budu lepa i oplemenjena i da imaju gde deca da nam se igraju, a cilj je naravno da budu bezbedni i da im je lepo u vrtiću. Da budu zadovoljni i deci i roditelji. I sad na kraju da zaokružimo, koliko to sve košta? Otkud pare za to? Pare, to sam upravo htjela da kažem, kao i svake godine, apsolutno sva sredstva iz lokalne samouprave. Radimo prioritete i u dogovoru sa saradnicima iz lokalne samouprave, naravno završavamo sve na vreme i kako treba. Prošle godine su radovi bili pre vremena završeni, imali smo vremena da očistimo naše vrtiće i da pripremimo za polazak dece 1. septembra. Ove godine ja očekujem da ćemo da imamo isto dobre, korektne izvođače, disciplinovane, da se poštuje naš dogovor i sve na vreme da završimo i da dočekamo školsku novu godinu 1. septembra. Hvala lepo što ste bili gosti u programu televizije Pirot. Dali ste nam zaista, puno ste nam tema dali za razmišljanje. Vanja, evo toliko iz vrtića Crvenka, pa mi ćemo se narednih dana uključiti iz prvomajskog cveta, želeći da na neki način najavimo ovu značajnu investiciju. Na kraju, da kažem još jedan put, naša sagovornica je bila Milka Colić, direktorka preškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Evo toliko ovog jutra iz vrtića Crvenkapa.